Žena sa dlanovima od sunca priča priču o životu, prijateljstvu, sudbinama. Roman koji karakteriše i višeslojnost priče i tema koje obrađuje autorka kroz živote svojih junaka. Priča u kojoj spajam i prošlost i sadašnjost. I to je malo različito od onoga što sam pisala, jer svi znaju da sve moje knjige su se negde temeljili na život na Staroj planini. Sad sam sišla ovde u Pirot i uhvatila sam poslednje trenutke blagostanja i socijalizma i jedno vreme procveta, bar smo tako verovali, ali i trenutke kada je sve prslo kao jedan balon od sapunice i onda smo ušli u neku drugu stvarnost, ali ono što greje, ono što budi nadu, to je vera u budućnost, jer svako ima pravo da se nada, da veruje, a iznad svega je ljubav. Te je ovo navodi knjiga o ljubavi, ali i o svima nama i knjiga namenjena svim generacijama. Oni koji su preživeli te trenutke, rado će se vratiti u to vreme i sećati se toga. Oni koji žive u neko drugo, sasvim različito vreme, imaće prilike da vide kako su živeli njihovi preci. To nisu tako daleka vremena, to su njihove dede, babe, pa donekle i njihovi roditelji. Tako da je priča namenjena svima nama, prvenstveno ovom gradu. U kome Panićeva ima i tekako veliku čitalačku publiku. Njene knjige se kratko zadržavaju na policama biblioteke. To svedoči o interesovanju publike, a taj put prati i Žena sa dlanovima od sunca. Da vam kažem da je knjiga već nema na policama, da je već na čitanju i da se pravi lista čekanja, da su Natašini, poštovaci Natašinog stvaralaštva već uveliko bili i pre izdanja zainteresovani da pročitaju taj roman, kao i sve njene romane. Odlomak iz knjige na promociji je čitala Anja Panić, a u programu su učestvovali i učenici gimnazije, članovi školskog orkestra i hora pod dirigentskom palicom profesorke Jelene Lazarević. Na zavičajnom odeljenju biblioteke u toku je izložba dela Nataše Panić koja nastavlja da stvara. Osim romana Žena sa dlanovima od sunca koji je izdala Narodna biblioteka Pirot, nedavno je objavljena i njena zbirka priča Staroplaninće u izdanju Muzeja Ponišavlja.